namestavao i prošlo 5 minuta, nažalost. E tako? Jeste. I svi onda smo morali da ponovimo sve još jedno. Ne moramo ponoviti, nego da nastavljamo. Da nastavimo klip. Eto ga, ja sam planirao da uzmem, evo, da me sekira, izbacio sam napoj, a joj, tu je. Da napravimo nešto napoj, opa. E, od oružja više mi ništa ne treba. Izlazimo napoj, ako padne noć, baš me briga, odraću ga ko bananu. E. Idemo. Ovdje je jedno. A koja je razlika između ovog Minecrafta na Xboxu i Minecrafta na tabletu? Pa bolji je Minecraft od tableta i od onog stanog. U čemu je razlika? Pa, meni se nekako više sviđa. Eto, moj nadogradio sam sve stvari, a što imam 4 kockice. I eto, imao sam 4 kockice, to je najbitnije, to znači nemojte to nikada zaboravite, to Minecraftoma, to u svakim Minecraftu je najbitnije. A zašto služe te 4 kockice? Pa možeš nadograditi, znači nije bitno koliko stvari, a mnogo baš stvari. I eto, to je sva fora, eto. Eto, ja sam uradio par nekih stvari, eto, samo sam radio zbog nekih klipova. Eto, imam li ja ovdje neko drvo? Imam ovo. I ja imam seme u 11 komanda, super. A može zasadit seme i onda nešto će da izraste? Ja mislim, polako će da. Jer sad je noć. A ja mislim da je sad noć. Ipsilon, ako me neko dira, baš me briga. Pojavit ću se ja. Evo, seme, ja pravim bez seme. Čekaj, vunim barem. Sad sadi seme. Da. Moram da sadim jer želim da imam baš tu. Vidjet ćeš, bit će mnogo bolje. A ja ona nema više. A šta će da izraste? Ja koliko ću sada imati. Vidio. Vidio ovo majke ti semena. Vidio. Pogledaj koliko sam da vidio. Tako da ljudi, ako vi želite ovaj Minecraft, znači možete, snimite ga, zato što dobar je, eto, vidite, znači, ako vi želite neku malo isto basticu napravite, mislim, nije problem, da može i malo veća, pošto ja sam napravio ovako za neki glupost, eto, je tako? Mislim, ja tako se trudim, u deku, bada, hajde. No. Ovo ću travu i sve ću morati da očistim kasnije malo oko moje kuće. Evo, polako se približavamo i kraju drugog dela, pošto traje 5 minuta. Tako da, to bi bilo to za ovaj video, nažalost, izvinite što je malo kratak video, a što idem ja u vrtić, tako da to bi bilo to za ovaj video. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Ćao!